Nalazimo se na graničnom prelazu Šid. Špic turističke sezone je daleko iza nas, mada još uvijek ima onih koji koriste lepo i toplo vreme. Mi smo trenutno došli da vidimo kakva je situacija na ovom graničnom prelazu. Pa na graničnom prelazu Šid u toku je neometano odvijanje saobraćaja, putnički saobraćaj se odvija neometano, maksimalna zadržavanja su do nekih 15 minuta kako na ulazu tako i na izlazu. U teretnom saobraćaju je nešto drugačija situacija. Imamo zadržavanja od 60 minuta pa maksimalno do 3 sata, to sve zavisi od broja vozila koja dođu na prelaz, doba dana, kakve mere kontrole preduzimamo i tako. Kakva je situacija na ostalim graničnim prelazima? Na ostalim graničnim prelazima naše stanice, a to su svi granični prelazi osim graničnog prelaza Batrovci, stanje je zadovoljavajuće, nema zadržavanja ni u jednoj vrsti saobraćaja. Vikend je pred nama, kakav je vaš savjet šoferima? Pa, strpljenje i tolerancija u saobraćaju. Ja mislim da će vikend ovaj proteći normalno, da neće biti dužih zadržavanja. Biće prijatan vikend. Vama najlepše hvala na razgovoru, a svima koji su se spremili na put, sretan put do odredišta, uz pojačanu opreznost, jer na lokalnim putevima ima dosta poljoprivrednih mašina.